pobijaš i druge lovce. E ako ćeš lez već štetu, mora da budeš jako dobar, moraš da imaš jako dobro oružje, moraš da imaš jak štet, nivo, igrača. No, ako ćeš da radiš less man standing, a to ćeš malo teško u startu raditi. To je jako teško raditi, zato što... Njihov spawn ti je otprilike na konta, stani gdje ani šani. Stani gore, vrate, ona vrate veštica. Ne, predaleko je, predaleko je, nemoj se cimati sam. Koliko lepa, vrate, grafike, znaš da igram na vrate najmanje, ali meni ipak po grafike. Čekaj me. Uključit ću se postoje. Pa sad, zašto ovako? Izvini brate, ako ono... Nema ne znam. Pazi na ove. Čuje se igrače nedaleko, čuo sam pucen, recimo 30 metara na severu, na prilike, nije precizno, da, to je druga farma. Znaš da ja ovde, jo nisam vidio, da ja ovde... Da. Pogledaj samo. Ne, vešti se. Ne, samo se vrati nazad. A ja ovde, aj za mnom. Brz. Da, mi smo već uzeli tri, kako smo uzeli? Za mnom, brz. Srećno, ovo ti čista srećica. Znate kako si s jednim metkom uzeli, majke. Glava. Ne, košnica već glava. A to je bača. Jel imaš shotgun možda? Imam, brate, ovo, opali. Brate, vidim što se. Brza, nemoj glavu. Glava mu nije hitbox. Što si rekao? Glava nije hitbox, samo gađa u grudni koš. Ne, zapalio sam. Da, ponovo sam se, brate, zapalio. A on pali, on pali stalno. Čekaj me. Ali smo ga. Mrtav. Mrtav, dobre. Šta sad? Šta je plan? Dobiješ nazad health, gledaj sad. Ja, ovo je jedini plan ovde. Gledaj sad, možemo da igramo onako malo kurvanski. Izađi napolje sa mnom. Samo izađi. I se kri se ovde. Šta je s ovom te banishing? Da li može da ga vrati u... ukrade neko? Može. Aha. Može, ali taj ko ga ukrade postaje meta. Tu se vidiš. Kroz zazor odleti se vidiš. Ovde na sred ambara se ne vidiš, na primjer. Ali ako stojiš ovde, nišani ovaj, na stepenište. Kroz ovu ili? Na primjer, ova tačka ovde gde ja stojim, a ovde ima kerova, ne toliko blizu. Ako ima igrač napolje, znači da smo ovaj, ovde zbog kerova napolje. Znači tu negde, tako tu. I ako vidiš nešto, recimo. Ako čuješ dinamit, znači, ako čuješ da šuška nešto i da kao leti zapaljeno, znači, bežiš kao ovom delu i probaš da iskočiš napolje. Jer dinamit ima jako velika ove i teško ćemo da već ubeći. Oj, brate. Range. Stižu lovci sa juga, ja mislim. Kako još? Ne, ništa, ne vidiš ti njih sad uopšte. Ovo ti je sad taktički, zato što smo se mi izvukli. Mi smo trebali da stojimo u onom ambaru da čuvamo ovaj plen, ali neće to da radimo što. E,
Jel imaš dobre zvučnike ili slušalice? Da. E dobro, ako čuješ neki šušanj ili neko da menja oružje, razumeš, poslati na primjer ja. Znači reci mi obavezno. Čujem tebi. Stani samo malo. Stani malo. Evo ti pucima sa... Ovo tvrši sa... Jeli, koliko treba... Još 20% ubijem, imaš. Ubijem, ja te lič. Ne, nego koliko treba... A da gubiješ? Iz, to je shotgun što imaš s jednom patronom, je li tako? Da. Ispod 10 metara jedna patrona. Al gađi ovaj gornji deo tela. Znači, gornji deo grudnog koša gađi. Ne mora glava. Znači, prsa gađi. Ako pogodiš glavu, naravno, to je headshot, ali to ćeš teško, ljudi se mrdaju. To lagano se. Evo ih dole, gledajte. A to nije na nas. I sad da mi opet šta sad kad ne znam baviš? E sad čekamo da vidimo. Likovi! Gde? Prilazi. Šta sad radi? Uzeli su plen. Stani ovdje da sam ja. Ne mrde. U kon trambaru su. Okej. Evo ih, evo ih dvojica lovaca gore, na krovu. Nemoj izlećat. Malo promeni poziciju, aj za mnom. Kako zajeba da ih? Ajmo okolo. Buda. Napolje se pucu odvojče. Pazi, možemo da uletimo na kojih upadnje. Jooooj! Ubih je noga, možda. Šta? Brate, miri, kako me s nožem napoji, jebat. A, iskusan lovat, zato što si relodo, je li tako? Jes. Pa da, zato što zna i še ga pucaš, zato je protrčao da te prikolji. Tak. Ali balansirano u pičku, mat. Pa jeste, da si ga pogodio kako treba, ubio bi ga. Ja sam ubio onoga levo. Hitao sam ga jedan put. Ali izdobro. S pištoljem. Pištoljem? Nis treba, treba se šat ga. Evo gledaj sad. Brate, miso jedan, brate, metru, pa sam odmah... Evo gledaj, dobio si 1000 experience za onog lovca što sam ga obalio. Onog levog. Toliko si dobio, toliko sam dobio ja. 1000 experience. Plus što smo ubili pleni. Dobio si ti pare, pazi, $150 ti nagrada. Što smo ubili ovaj velikog debelo i... Znači nisi izašao praznih ruku, razumeš. To ti se sve stakli taj global XP. A šta je ovo, vrate, otim, vrate, Hunters, pa... Re, ovaj... Stavi New Red. I onda free imam nešto. E, uzmi žabe lovce, veruj mi. Šta sa s njim? Pa on, njegova oprema je džabe. I ne plaćaš ga, da ga regrutuješ. Naravno, možeš da mu kupiš ono što ti hoćeš, nije to problem. Ili ću mu nož. Zombi. Aaaa, daj, ti još uvijek nemaš mačetu, jel' tako, da poneseš kod njega? Jes. Mislim da ne. Daj, ono mi je ovo sve, vrte, novo. Combat X mogu da kupim. Pet hiljada, imam, šta da radim s njesom, morate njim. Ne, možda kupiš Winchesterku, ili da je nosiš uopšte. Da je nosiš uopšte. Winchesterka, Winfield. Winfield, uzmi to. Ali, tako je dobro, jel'e? A... Koji ja, brate, koristim? Isto, brate, koristim taj već. Winfield, M1873. Jeste, ako imaš to, onda... To će ti biti dosta. To ti je što kažu noob oružje. Znači, za distanci između 20-30 metara, znači kad jednom uđeš u zoom taj, znaš, kad zoomiraš, ostaješ u tom kao, kako se to zove, iron... Sada mi je mozak. Iron sight modu ostaješ, razumeš.
A dok recimo kod puški, repetirki, čim opališ jedan metak, on skine pušku sa jeli, s te pozicije za gađanje da bi repetirao, na primjer. A kod Winchesterke, dok god držiš kao zoomirano i dok pucaš, znači ostaješ u zoomu, znači možeš da ispratiš metu sa sledećim hicama. Dok kod repetirke nije tako. Moraš da platiš perk koji košta 7-8 poena da bi mogao da kao imaš fokusiranu paljbu. Sviđa mi se, nego samo da napravim to, taj vrate timing. Evo te, ja zaboravim da moram da vrate, ono, idem reload, pa onda ponovo da puknem ponovo reload. Da, ovdje ti je reload manuelni, jel tako već? Ja više da, ne razmišljam o tome. Da, moraš uvijek posle metka da reload. Zavisi s kojom puškom. Da. Imaš dvocevku koji ima dva. Imaš automat, poluautomat shotgun koji ima 5 komada, na primjer. Ali, recimo, ima manji damage nego ta što si ti imao. Ima manji damage za 15-20 damage. I dešava se da ti treba 2-3 patrona da ubiš čovjek. A sa ovom što sam ja pucao, ja sam ga sad deknuo s jednom i umro. E sad, nisi stigao da upalim još jedan. A šta je ovaj tier, brat? Tier 1, tier 3, 4. A to su ti... Jel pričaš o prestižu ili o Tyru? Tyru, bre. Trening mod, nešto, train mod. Dok ne dođeš do 20 nekog levela, ovaj, lovac ti ne gine. Nego, posle svake partije ti ostaje lovac. Aha. Sa tim experience levelom i sa tim gearom koji si ovaj uzeo. To ti je kao zato što si kao, ono, nov. Znači, od 0. do 20. ili 25. za brezu. Recimo, može se resi da u sljedećoj partiji nađemo, ubijemo lovca koji ima, recimo, dobru pušku. Ti je uzmeš i nebitno da li si poginao. Ako, zapravo, ako izađeš s puškom i do 20. glavila, nebitno koliko puta pogineš, svaki put ćeš starta s tom puškom koju si uzeo od njega. Ne možda je prodaš, a možda je koristiš. Znači. To se meni posjećilo jednom. Bio sam mali level i uspio sam da ukradem repetirku, nosio sam je posle toga 15 levela se vuku. Strelja ljudi. Znači, skroz nebitno da li pogineš. Ali treba doći za toga. Ja sam malo sjebo stvar. Pucao sam prerano. Ta sam sačekam da krenu, pa da mi krenemo preko krova za njima, znaš. A ovako smo ih natrali da skoče. Ja sam ja da ih tubio, nego jebi ga dok se navih. Puča igra. E, bome, pišta igra. Uđe. Pukla igra. Što to je? Dešava se. Neka te server izbaci. A ovo ti je jedna od retkih igara koje sam ja gledao da zapravo... server laguje, ne laguješ ti kao igrač. Mislim, laguješ ako daj iskakva računa da imaš. Ali dešava se da server laguje. Kad server laguje... Onda sve izbaci. Pa im ne da izbaci, nego dešava se, razumeš, da ne mogu dva igrača tu pogode jedan drugo. Jednom sam trčao kolike sa sabljom i boga, jedno 3-4 puta sam pokušao da ga ubode, znači to je vertikalni step. Potrošio sam svu stavinu da ga probam, ako ga jednom samo nabode na sablju, mrtav. Znači, on mene tuko nože, ja njega tuko sablju, mi smo mogli da se ubijem, razumeš. I zadnji udarac kao on mene ubije, znaš, opusti. Trebalo je da bude gotovo iz udarca, razumiješ? A ja, brate, mislim da će oni da, brate, napravi još dosta stvari. Za početak, dosta igrača traži samo optimizaciju. Znači, nemojte kao ništa robacajte, samo optimizite igru. Pa, meni je okej, okay. Ja, brate, imam sranje komp, pa igram na 50 FPS. Pa, ako imaš dobar procesor... Ali gledaj, sa, brate, obzirom da je ovo napravio Crytek, a Crytek napravi nešto, to je bolest. Zapravo njihova nemačka divizija, ako se ja dobro sjećam. Još ja rekao, ajde da kupim, onda ću da vrate refundam, ako ne radi, vrate. Ono radi, vrate. Evo ti stara mapa. Znači nije ona mapa što smo igrali malo, nego stara mapa. A sad, gdje da idemo? Koliko ovdje vrate mape? Dve, za sad dve. Aha.
kako lepo. Ova mapa je malo bolje optimizovana, tako da ćeš njoj imati možda malo bolji framerate nego na ovoj prethodnoj. Ova mapa ima mnogo vode i dosta močvare. Ako se uvališ u močvaru, a neko te sa ovaj, kopna počne tući, najbo si. Ovo je Scrapper Lake, ima tamo probati, vidiš što je zombie bugle, majke. Uo, si ih odvalio. A zato što ima AOE, znači ima kao nekakav radius. Ja, trebalo da vrate loot neki, ne, ne. Samo za ono vrate metkove, tako. Vrame, pazi. Kurca. Kurca. A šta kad ih... Pa čuje igrač. Čuj i čuj i vide. Samo prođi pored njega. Sjebao sam u nogi, ne moraš se ni boriti. A kaži mi, je li mogu ja tebe da vrati hitam? Možeš. Penci se gore. Aj, ne meni, pa to je vama. U ovoj kući je trag, u ovoj potopljene kući. A ovdje su možda neki igrači. Epa! Zato što je tu i brate njima isto, tako? Ova močvara ti je zabavno mjesto. Uzimaj to. Čuje se konj, neko dolazi. Ili ostani unutra ili brzi izazi. Evo, pa ja sti... Ja držao, e, retard, ver. Šta radim, nešto ću reći. Ili brzo izađi, ili ostani malo unutra. Ono igrač, ono igrač. Ako se kreće prema tebi, da. Ne, ono je ona pčela, što bi si rekao. I što izazvim. Probe. Dok si vodi, puno si usporen i prema tome si dosta ranije razumiješ na sve okolo se sliša. E. Upas. So, Winfield, headshot. Funny, Groot. Groot i glava, no, ovaj, najviše. Oko. Aj, dobro. Skrenuti što znaš? Uzeli su ovaj plen iz te zone. Moramo skrenuti malo na southwest-west. Evo ti je sreće, isto kao što smo mi prošli put startovali odmah pred boss. Razumeš? To ti je čista sreća. Sad kao ja treba trči i tamo dole, na jug. Kako da ne. Ima druge valine strategije, ako vidiš da nema ništa od čitaj stvari, kreneš polako, ne žuriš nigde, sačekaj da se ubijaju. Ko izgubi, odeš da vidiš ima dobro oružje, uzmeš malo oružje od njih, izađeš snapke, to je to. Možeš naći oružje koje vredi $400-500, razumeš? Možda se desi. Ode kod učenje. Na sal. Čuje se keret. Možemo dobijem ovoga, ajde donosi stav experience, ali kuda si nisam ponad dinamit. To ti nije boss, to ti je... Ne, vrate, pusim. Ne, to ti je mini boss, donosi stav experience, ali... Treš ćemo buki napraviti. Pusti. Može. Naprimjer, kad ja i Milan igramo, ako pobijemo sve igrače na mapi, riskontamo da su ostali izašli.
I onda krećemo se po mapi, razumeš, i ubijamo sve. Čak i te. Aha, što je ti XP? Pa da, jedno. Najviše što smo izvukli bilo je skoro 10.000 experience. Sviđa mi se igra, bro. Samo što tako malo igrača ima. Niko ne zna za njima. Pa... Većina igrača koji igraju su ono kao pro fazon, znaš. To su ti veterani. I ako si nov, jako je teško ući u to, zato što razumeš. Znaš da se da te nekad baci s ljudima koji imaju mnogo bolji gear, znaš. Kao ovaj malo. Ovaj malo pre imao, razumeš, automatski shotgun koji... Automatski shotgun koji ima 4-5 patrona, razumeš. Poredi to sa onom jednometkom što smo i ti nosili, pa švir. Konj je desno, samo pazi da ga ne priđeš kako se to. Konj je. A, konj je desno. Da, ako priđeš tom konju počne da rže, čuje se na kilometar. Ovo isto bar je. Ovo sam treba da uradim. Ne da osvetlim, nego da pogodim kukušinje staje, šta je to? Spenjer. Šta je s tim konjem? Dobro, ovi su uzeli plen. Čuo se negde konj. Gdje si? Ima neko na farmi iza nas. Čuje. Samo je pitanje gdje si. Pored nas, brate. U toj farmi. Znaš? Ne, vidiš, ima tu par ovih... Osobi. E, rapo te vozi. Jebate člone. Nesu. Samo ne preskači. Moguće da nije tu. Ajmo dalje. Mislim da ima neko iza nas. Vidjet ćeš i sam. Kad je dan ovo? Kad je dan? Pa ima. Random ti je doba dana. Nešto još bolio. Mesečno ti najžajbanije droga. Čak ni dan je toliko loš. Razi pa te... Pusti meni, pusti. Šta je to bre? Ja pogodio penja. Da bi četkan kjera. Mislim da imaš neko, pazi. Sišao sam dolo u podrum. Sad imamo lokaciju ovoga i ovdje dole na jugu. Jepo maj. Pogledaj malo koji će biti jasno. Da, ako sam te pogodio s mačetom. Sviđa sam već bio hit. Ne znam, treba i da naučim brate mapu. Ne ovuda, tuda je malo jebeno. Ovuda na jug. Naprimjer, ovuda kada ćemo probati da prođemo je opasno. Možemo tamo, naj... Gledaj zašto je opasno. Na prilazi.
Ali možda urediš ovako fin, skočiš tu vodu. E, šta je ovo na... Kad, brate, pogodan grom neki. Igra se, kreće. K meni dođe. Su blizu? Ovo, brate. Ne, nisu. Na drugom kraju si mapu. A? Ako pogledaš mapu, vidjet ćeš dve munje kako tupu, donje, još u mapu. Oni su tamo, ne mrdaju. Ne mrdaju. Udri ga! Krpi se! Krpi se! Čekaj ti ja zakrpim to malo tijelo. Ne mrde! Jebeni kjerog. Govori od kjera su vrani. Vrani su ti zajednici. Aj sad ja nemam pojma na koga je taj zombi radio. Tebe, mene ili... Pa na mjero je ja, brate, shiftom... Brže hodim. Moguće da još nisu otišli tamo. Imaš također u vodi, ako vidiš mehurice, to ti je... Nije... Yeah. Vodan iz java. O, vraćaj se, nazad. Yeah. Upravo to. Upravo to. Vodan i djavo se zove. Water devil. Au! Ne, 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 ne. Samo gazi po silu. Ok, close na south east. Stop. East, south east. Nije to precizno. Sam vidim. Nije precizno. Znači, ovdje idu da bio ovoga... Eee, pas, pas. Znam, znam. Znam. Vidjaš se. Čet. Nemoj tuda, idi okolo. Aj, nek se bio. Šta bi radim? Pazi ovog. Da prođem. Zabodimo jednom nožem. Treba se udarit nožem umro. Nema vezi. Udari smo. Ako nemaš da gubiješ, samo ga zvekni po nozi da se uspori. Sad prođeš pored njega. Ako mu ne sposobiš noge, trči, trči, trči brzo. Udari ga po nozi. Ne, ne, moraš niže, noga. Sad je dobro. Blizu smo ja. Napravili smo sad bespotrebne buke, ali... Nije strašno, oni su već... Ne, oni se bore tamo već. Koliko je napeta igra, brate, meni. Pre napeta. Znaš šta je napeto? Kad uzmeš plen i istrčiš napolje na neviđeno, ne znaš ko je, ne znaš šta je. Ne znaš kako onda razumeš, radi adrenaline. Traje meč, 15 minuta već. Nismo nikoga vidjeli, ali čuo se pucnjeva, tako. To ti je ova farma direktno ispred nas, već ne bi smjela trčimo ovdje. Ajde, ne moriš. Evo, to ti je jedna ekipa, to su dve ekipe lovaca. Ja, pazi na pčelu gore desno. Ako prođemo ovdje, neće nas pristrati. Moram se da vrati trčim. Ubiješ se među sebe. U gornjem delu su farme. Dođi, dođi. A brzo, doletim unutra. Pazi, može biti lovac unutra. Pazi na pauku iznad glave ti. Škubati. Šta radimo s njim? Dođete zakrpiti. Dođi vamo, ovo ćeš.
već pucaj. Ako već pucaj. Beži. Pazi, mogu da nam lete ljudi sred borbe. Na to brat, pažno. Ispod, ispod, ispod. Iznad, iznad. Ne, nema nija pojma. Nekad glitchuje, znaš. Evo ga Vik, evo ga Vik! I to on. Prvnicu si prišao. Treba si ga držati na distanci, on ima revolver, on je neprecizan na tih 20 metara, da znaš, bar bi trebao biti. Ja sam probao s mačetom da ga sa leđa odere malo. I u zaklonu. Oh, će meni trebati da ja naučim vas u igre. Da. Nije loše, da stavim.